Alo. Halo? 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 Da li je moguće? Da. A juče je bio 8. mart. Juče je bio 8. mart. Da. Pa gde si, bret? Evo me. Jesi živa, jesi udala, jesi se porodila? Sve sam pomalo. I živa i rodila, porodila i udala. Nisam znaš za ono kolica? Nije bilo ništa. Stvarno? Da. Sljedeći put. Sedeći put. Da. Imam pitanje. Evo je. Malo. Da čujemo. Kolika je razlika između mene i Ane Brnabić? Molim? Kolika je razlika? To je isto meni, znači nije politički. Kolika je razlika između tebe i... Ane Brnabić. Ko je ta? Ministarka? Čega? Koliko je velika? Pa je skupljaš ove račune, kako ne znaš čega. A kako da ne, mi skupljamo račune. Da, ali za parking račune pa plaćamo onda. Ne znam, kolika je razlika? Pa nema razlike. Kako ne? Pa nema. Sjajan odgovor. Pa... Sjajan odgovor. Evo uđi na Google. U pravu si. Samo mi reci... A čekaj, spusti bre španac za ovo. A samo mi objasni po čemu nema razlike, kako? Pa nema razlike, nas dve smo rođeni istog dana, istog meseca i iste godine. Dobro. I nema razlike. Samo što, da, ti si isto plava, samo što, kao što je ona crna. Pa dobro, to znaš farba, pa može da se ona farba, ja mogu da... Ja kad se ne bi farbala bi bila ista. Ili da zameniti imena. Da, i ona kad bi nosila naočare. Da. Ćao. Ćao. Dođe, izdominira. Jel mi ti sad veruješ? A? Vicure, brati. Ovdje zagrljaj ne pomaže, znaš?